Pozdrav svima, sada ćemo raditi sve 17 zadatke koji su bili posljednjih godina na završnim ispitima. To su malo komplikovani brojevni izrazi gdje imamo između ostalog i korenovanje i kvadriranje. Sada radimo zadatak iz 2016. godine, potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. Taj ceo izraz je u zagradi pa na 2016. Ajmo prvo da izračunamo šta je ovo 3 na kvadrat. 3 na kvadrat je zapravo 3 puta 3. Koliko je 3 puta 3? 3 puta 3 je 9. Plus, prepisujemo razlomačku crtu, množimo minus 3 sa 2. Minus 3 kada množimo sa 2, rezultat je minus 6. Pošto jedan broj je negativan, drugi broj je pozitivan, negativan i pozitivan broj kad množimo dobijamo pozitivan broj. Prepisujemo minus 12 plus 16 delimo sa 2, 16 podeljeno sa 2 je 8. Dole prepisujemo ovu dvojku puta, sada imamo kvadratni koren iz minus 2 pa na kvadrat. Mi smo rekli kad imamo tako neki koren iz nekog a pa je unutar tog korena to kvadrirano, da je rezultat jednak zapravo apsolutne vrednosti tog broja. Dakle, ovo će biti jednako apsolutne vrednosti od minus 2. Praktično se ponište koren i kvadrat i ostane apsolutna vrednost od tog broja. Onda imamo ovo 3 puta minus 1. To će biti minus 3 plus, sad rešavamo ovu drugu razlomačku crtu. To će biti 2 puta otvorena zagrada 7 plus 3 puta minus 1 množimo, plus 3 puta minus 1 to je minus 3, kroz 2 na kvadrat, 2 na kvadrat to je 2 puta 2, odnosno 4, pa sve to na 2016. To je dalje jednako, 9 plus, sada ovo sabiramo, minus 6 minus 12 to je minus 18, pa plus 8, a ovdje imamo 2 puta, apsolutna vrednost od minus 2 to je 2 i minus 3 plus, ovdje imamo 2 puta, 7 minus 3 to je 4, pa kroz 4 sve to na 2016. To je sada dalje jednako, 9 plus, minus 18 plus 8, različitog su znaka, oduzimamo ih, prepisujemo predznak ispred većeg broja, dakle imamo minus 18 plus 8 to je minus 10, ovdje imamo 2 puta 2 to je 4, dakle imat ćemo tu 4 minus 3 plus, ovdje možemo skratiti ovu četvorku, četvorku sa 4, ovdje će ostati 1, ovdje 1, dakle ostaje 2 kroz 1 pa na 2016, to je sada dalje jednako, 9, ovdje imamo 4 minus 3, to je 1, pa kao da smo imali ovdje minus 10 kroz 1, dakle ovo je ovdje kao da smo imali minus 10 kroz 1, a to je zapravo samo minus 10, nema potrebe da ga pišemo sa razlomkom, pa to imamo plus, pa u zagradi minus 10 i plus ovo 2 kroz 1 to je 2, pa sve to na 2016. To je dalje jednako, 9, ovdje su oslobađamo ove zagrade plus i minus daje minus, znači bit će 9 minus 10 plus 2, pa na 2016, to je dalje jednako, imamo 9 minus 10, to je minus 1, imamo ovu dvojku, 2 minus 1, ajde pisat ću ga postupno, minus 1 plus 2 pa na 2016, to je dalje jednako 2 minus 1, to je 1 na stepen 2016, a jedinica na bilo koji stepen je upravo jedinica, dakle rešenje ovog zadatka je 1. Radimo sada 17. zadatak iz 2017. godine, dakle prvo želimo da rešimo situaciju u ovom korenu, potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. Imamo 0,4 puta 1,6, to možemo i da pomnožimo ovako bez decimala, bukvalno kao da množimo 0,4 puta 16. 4 puta 6 to je 24, 4 pišemo 2, pamtimo. 4 puta 1 to je 4, 2, 6. Sad množimo sa 0, 0 puta 6 to je 0. Spuštamo dole i uvlačimo za jedno mesto ovo gde pišemo 0 puta 1 to je 0. I dobijemo dakle da je to 0,64. Potrebno je da vidimo gde ćemo da stavimo zarez, jednostavno prebrojimo ovde decimale, dakle kod ovog 0,4 imate jednu decimalu i kod ovog 1,6 imate još jednu decimalu, dakle ovaj naš broj 0,64 će imati dve decimale pa ćemo ovde staviti zarez posle nule, plus sad imamo ovo 5,76 da ga podelimo sa 4,
5 delimo sa 4, to je 1, 1 puta 4 je 4, ostaje nam 1, spuštamo sedmicu, zato što je ta sedmica bila posle ovog decimalnog zareza, u rečenju ovde stavljamo zarez. Koliko puta se 17 sadrži u 4, sadrži se 4 puta, 4 puta 4 to je 16, 17 minus 16 to je 1, spuštamo ovde šesticu, 16 podeljeno sa 4 to je 4, 4 puta 4 je 16 i ostaje nam ovde 0, dakle imat ćemo da je to plus koren iz 1,44 pa kroz 2/5 minus 5 puta, sad ovde imamo koren iz 1 cela plus 7/9 pa sve to na kvadrat. Kad imate ovako dva broja, jedan ceo i jedan razlomljen, koji se sabiraju, mi praktično njih možemo da zalepimo. Znači, zalepiti ih, to bude 1 cela 7/9 i to bi trebalo se kvadrira minus, a ovde, s obzirom da ih oduzimamo, ne možemo da ih zalepimo, nego ovo jedno celo predstavimo u obliku razlomka kao 1 kroz 1 i od njega oduzimamo 2/9, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Imamo ovo 0,64, to može da se rešava na dva načina. Možete da rešavate tako što ćete ovaj decimalan broj da predstavite u obliku razlomka, pa onda da vadite koren iz tog razlomka, ili možete da vadite direktno koren iz ovog decimalnog broja, s tim što ćete morati da vodite računa da kad izvodite kvadratni koren iz nekog decimalnog broja, broj decimala postaje duplo manji. Dakle, kad imate 0,64 pa iz toga vadite koren, ovde su bile dve decimale, mi znamo da je koren iz 64 8, tako da će ovde biti 0,8, smanjit će se prilikom korenovanja broj decimala sa 2 na 1, dakle to je 0,8, a možete te zadatke da radite kao razlomke, ajde ovaj drugi možemo da uradimo kao razloma, kad imate koren iz 1,44, vi to možete predstaviti kao koren iz 144 kroz 100, pa posebno vadite koren iz 144, posebno vadite koren iz 100, koren iz 144 to je 12, koren iz 100 je 10 i dobijemo da je to 12 kroz 10, a kad ga vratimo u decimalni zapis to je 1,2, dakle ovo je ovde koren iz 1,44 je 1,2 kroz 2/5 minus 5 puta. Ovde imamo koren i kvadrat, kad imamo takvu situaciju, dakle kao i u prethodnom zadatku, koren iz nekog broja pa na kvadrat, to je jednako apsolutnoj vrednosti tog broja. Dakle, ovo će biti jednako apsolutnoj vrednosti od 1,7 minus, ovde uzimamo i dovodimo na zajednički ova dva razlomka, tako da ovaj prvi razlomak množimo sa 9, pa će to biti koren iz 9/9 minus 2/9, pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ovde sabiramo 0,8 plus 1,2, to će biti 2, odnosno 2,0, pa kroz 2/5 minus 5 puta. Ovde imamo apsolutna vrednost od 1,7, to je zapravo samo 1,7 minus, a ovde oduzimamo, imat ćemo koren iz 9/9 minus 2/9, to su 7/9, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Mi ovu dvojku smo mogli u obliku razlomka da napišemo kao 2 kroz 1 i onda se dobije tu dvojni razlomak. Taj dvojni razlomak rešavamo tako što množimo spoljašnji sa spoljašnjim kroz unutrašnji sa unutrašnjim. Dakle, to će biti jednako 2 puta 5 kroz 2 puta 1. Ovo prepisujemo minus 5 puta. Ajmo ovo 1,7 da prebacimo u razlomak. Dakle, 1 puta 9 je 9 plus 7 to je 16. Dakle, bit će 16/9 minus, a ovde ovaj koren i kvadrat možemo poništimo i ostaće nam 7/9. To je sada dalje jednako, ovde dvojku i dvojku možemo skratimo sa 2, ostaće gore 1, dole 1, pa to kad se izmnoži 1 puta 5 je 5, 1 puta 1 je 1, pa imamo minus 5 puta, imamo 16/9, minus 7/9 to je 9/9. To je dalje jednako, ajde pisat ću u produžetku, 5 kroz 1 je zapravo samo petica, minus 5 puta, ovo 9 i 9 može se skrati sa 9, ovde ostane 1, ovde 1, bukvalno kao da peticu množimo sa 1 kroz 1, odnosno kao da množimo sa jedinicom, to će dalje biti jednako 5 minus 5 puta 1, odnosno samo 5 minus 5, a 5 minus 5 je 0 i to je upravo rešenje ovog zadatka.
Sada radimo 17. zadatak koji je bio 2018. godine na završnom ispitu. Potrebno je da izračunamo koliko je koren iz 1 minus a pa sve to na kvadrat, ako je a ovoliko. Ajmo za početak da izračunamo čemu je jednako ovo a. Dakle, imamo da je to jednako sad. Ovaj zadatak možemo da radimo na više načina. Možemo recimo sve da prebacujemo u razlomke ili možemo sve u decimalne brojeve. Ajde, možda je lakše sve da radimo preko razlomaka. Jednu četvrtinu ćemo da prepišemo puta 0,35, pišemo u obliku razlomka kao 35 kroz 100 plus, ovdje imamo mešovit broj 1,1 četvrtina, njega prebacimo u razlomak, 1 puta 4 je 4 plus 1, to je 5, dakle imat ćemo da je to 5 četvrtine puta 0,25, prebacujemo u razlomak, to je 25 kroz 100, i dole imamo 2 minus 1,5. To je bukvalno kao da smo imali 2,0 minus 1,5, to je 0,5. Aj, napisat ću ga kao 0,5 za početak, podeljeno sa 1/5. To je sada dalje jednako. Množimo ovde 1 sa 35, to je 35. Množimo 4 sa 100, to je 400, plus ovde množimo 5 sa 25, to je 125, i množimo 4 puta 100, to je 400. Naravno, ovde su mogle neke stvari da se skrate, ali ja sam izbegao da skratim, da bi dole bilo i kod prvog i kod drugog sabirka 400, kako bismo mogli ta dva razlomka lakše da saberemo. Ovo 0,5, ajde neka ostane i ono tako da ga ništa ne transformišemo, pa ćemo kasnije malo da se njim pozabavimo, to je sada dalje jednako. Sabiram ovo 35 plus 125, 5 i 5, 10, 0, pišemo 1, pamtimo, 1 i 3, 4, 2, 6, i ovde jedinica, dakle to će biti 160 kroz 400, 0,5 možemo napišemo recimo u obliku razlomka kao 5 kroz 10, i to delimo sa 1/5, to je sada dalje jednako. Ovo 160 i 400 možemo taj razlomak da skratimo sa 40, možda čak i sa 80, da, možemo i sa 80, i dobit ćemo da je to 2/5, a dole imamo 5/10, to možemo skratimo sa 5, i gore i dole 5 kad podelimo sa 5, to je 1, 10 kad podelimo sa 5, to je 2, i to treba se podeli sa 1/5. To je sada dalje jednako, ovo rešimo kao dvojni razlomak, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, to je 2 puta 2, i pišemo gore, množimo unutrašnji s unutrašnjim, to je 5 puta 1 i pišemo dole, i delimo sa 1/5. To će dalje biti jednako, 2 puta 2 to je 4, 5 puta 1 to je 5, i sad ovo deljenje, mogli smo i ranije nego ja nisam žurio sa time, to deljenje pretvorimo u množenje sa recipročnom vrednošću, dakle recipročna vrednost je ovde 5 kroz 1, umjesto pišemo 1 kroz 5, napišemo 5 kroz 1 i to množimo, pre nego što pomnožimo, vidimo da li nešto može da se skrati, možemo skratimo 5 i 5 sa 5, ovde će biti 1 i ovde 1, dakle imamo da je to 4 puta 1 kroz 1 puta 1, 4 puta 1 je 4, 1 puta 1 to je 1 i dobijamo da je to jednako 4, dakle dobili smo za rezultat da je a jednako 4 sa jedne strane, a sa druge strane potrebno da izračunamo koliko je koren iz 1 minus a, pa sve to na kvadrat. Dakle, to bi dalje bilo jednako korenu iz 1 minus, umjesto a pišemo 4, pa sve to dižemo na kvadrat. To je dalje jednako. Sad ovaj zadatak može da se uradi na više načina ili po onoj formuli što smo radili, a možemo i peške ovde, čak i može peške, pošto je, da kažem, zadatak lak, 1 minus 4, to je minus 3, dakle to minus 3 kvadriramo, pa ćemo onda da ga korenujemo, to je dalje jednako koren iz minus 3 na kvadrat, to je kao da smo množili minus 3 puta minus 3, to će biti 9, i tražimo koren iz 9, koren iz 9 je 3. Dakle, rešenje ovoga, odnosno koren iz 1 minus a, pa sve to na kvadrat je 3. Oba ova rezultata su se tražila, to je to što se tiče ovog zadatka. Sada radimo zadatak sa završnog ispita 2019. godine. Potrebno je da odredimo zbir svih nenegativnih celobrojnih vrednosti promenljive x, za koje je ovaj izraz 2x minus 1 kroz 2 puta 2x plus 1 kroz 2 minus x plus 3 što množi x minus 1 veći od broja minus 7. Dakle, prepišemo za početak ovaj brojevni izraz, i što se tiče tog brojevnog izraza,
potrebno je dakle da on bude veći od broja minus 7, dakle ovo rešavamo kao nejednačinu, to je veće od minus 7. I sad prvo rešavamo situaciju ove dve zagrade. Mislim, ovo može da se uradi na više načina. I sad prvo uzimamo i množimo ova dva razlomka. Mi to možemo napišemo ovako kao 2x minus 1 u prvoj zagradi, u drugoj 2x plus 1 kroz 2 puta 2. To će biti 4 minus, ovo prepišemo x plus 3, što množi x minus 1, da je veće od minus 7. Sad možemo i da ukinemo ove razlomke tako što ćemo sve da pomnožimo sa 4, dakle imat ćemo 4 puta 2x minus 1, što množi 2x plus 1 pa kroz 4, minus 4 puta x plus 3, što množi x minus 1, da je jednako 4 puta minus 7. Ovde skratimo četvorku i četvorku, ovde ostane 1, ovde 1 i ostaje nam samo da izmnožimo ove zagrade. Mi možemo da primetimo ove dve zagrade da mogu da se reše po formuli za razliku kvadrata, ali većina učenika to i ne primeti, pa možete to ako ne primetite da direktno rešite ovaj zadatak tako što ćete množiti bukvalno svaki član iz prve zagrade sa svakim iz druge. Dakle, množimo 2x sa 2x, 2x kad pomnožimo sa 2x to je 4x na kvadrat, pa onda 2x množite sa 1, 2x kad pomnožite sa 1 dobije se plus 2x, pa onda sve množimo sa minus 1. Minus 1 kad pomnožimo sa 2x dobit će se minus 2x i minus 1 kad pomnožimo sa plus 1 dobija se minus 1, pa imamo sve to kroz 1. To kroz 1 i ne mora se piše, ajde sad smo ga napisali, minus 4 puta, pa opet sad ovo množimo ove dve zagrade, x puta x množimo, obavezno moramo stavimo u zagradi zbog ove četvorki ispred, x puta x to je x na kvadrat, pa onda množimo x sa minus 1, to je minus x, pa množimo trojku sa x, to će biti plus 3x, i onda množimo tu plus trojku sa minus jedinicom, to je minus 3, i to treba da bude strogo veće od 4 puta minus 7, to je minus 28. Dakle, pogrešio sam ovde kad sam stavio jednako, treba bude veće. I ovde šta imamo? 4x na kvadrat prepisujemo, a ovde imamo plus 2x i minus 2x, njih poništavamo i minus jedinicu prepišemo. Sad ovde uzimamo, minus 4 prepisujemo i sređujemo malo ovu zagradu. X na kvadrat prepišemo, imamo minus x plus 3x. Minus x to je kao da smo imali minus 1x i njemu dodajemo 3x, a to će biti dakle plus 2x i minus 3 treba bude veće od minus 28. Imamo 4x na kvadrat minus 1, sad sve množimo sa ovom minus 4. Minus 4 puta x to je minus 4x na kvadrat, pa množimo minus 4 sa 2x, to je minus 8x, pa množimo minus 4 sa minus 3, to je plus 12, i to treba da bude veće od minus 28. Ovde skratimo 4x na kvadrat i minus 4x na kvadrat, ostaće nam minus 8x, onda imamo ovde 12 minus 1, to je plus 11, treba da bude veće od minus 28, odnosno minus x. Ovde je nepoznat ovaj sabirak, njega dobijamo tako što od zbira koji je minus 28 oduzmemo poznati sabirak, to je minus 11. Dakle, imat ćemo da je minus 8x veće od minus 28 minus 11, to je minus 39. I sad uzimamo i delimo celu ovu nejednačinu sa minus 8. Kada nejednačinu pomnožite ili podelite sa negativnim brojem, znak nejednakosti se menja, dakle x će biti sada manje ili jednako, manje ovde je bilo veće, x će sada biti manje, okrećemo se znak, od minus 39 kroz minus 8, x će biti manje od, ovaj minus i minus će dati plus, a ovde nam ostaje 39 kroz 8, to ne može da se skrati, ali možemo da ga napišemo u obliku mešovitog broja. Što se tiče mešovitih brojeva, 39 kad podelimo sa 8, količnik je 4, 4 puta 8 je 32 i ostatak je 7. Znači to će biti da x manje od 4 cela i 7 osmine. Ovde sada kako bi izgledalo to naše rešenje na brojevnoj pravoj, ovde bi bila 0, 1, 2, 3, 4, promenljiva nam je x, ovde minus beskonačno, plus beskonačno,
ovde 5, znači to 4,7 osmine negde ovde. I gledamo sva ona rešenja koja su manja. Dakle, idemo ka minus beskonačnosti, ali moramo da čitamo glavnu stvar u ovom zadatku. Potrebno je da nađemo celobrojne vrednosti, koje sve mogu da budu i koje mogu da budu nenegativne. Dakle, ovde ove vrednosti koje su negativne odbacujemo i gledamo samo one cele vrednosti. Koje su cele vrednosti? Cele vrednosti su 4, 3, 2, 1. Dakle, ove ostale vrednosti ne gledamo, ne smiju da budu negativne, dakle možemo da uključimo i nulu. Nula je niti je pozitivan, niti je negativan broj. Dakle, potrebno je da nađemo zbir svih tih vrednosti. Dakle, zbir je 0 plus 1 plus 2 plus 3 plus 4. Tražimo zbir svih tih vrednosti koje su celobrojne ne negativne, koja su rešenja ovog zadatka. 1 plus 2 to je 3, 3 plus 3 je 6 i plus 4 to je 10. Dakle, rešenje ovog zadatka je 10. Radimo sad zadatak koji je bio na završnom ispitu 2020. godine. Potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. Sad ovdje imamo kvadratni koren, u njemu sabiramo jedan ceo i broj i jedan razlomak, pa možemo ovaj ceo broj 1 da napišemo u obliku razlomka kao 1 kroz 1. Ovo 16 devetina prepišemo puta. Možemo ovo da radimo ili kao sve kao decimalne brojeve ili sve kao razlomke, sve jedno je. Možemo recimo u ovom slučaju, ajde neka bude sve kao razlomci, ovo da 2,25 da napišemo kao 225 kroz 100 minus 0,25 u obliku razlomka pišemo kao 25 kroz 100 puta 1,2/3 isto prebacujemo u razlomak, 1 puta 3 je 3 plus 2 je 5, to će biti 5/3, pa sve to kroz 1/3, minus, ovdje imamo 0,2 puta 0,8, sve jedno, ajde, može to u razlomak, mislio sam da radim u decimalnim brojevima, ali nema veze, dakle, to je 2/10, 0,8 je 0,8 puta minus 0,5, to je minus 0,5 kroz 0,1 pa na kvadrat, to je zapravo 0,1 pa na kvadrat. To je dalje jednako, uzimamo ovu jednu jedninu, proširujemo sa 9 kako bismo mogli sa ovim korenom to sve lepo da saberemo, pa tek onda da izvadimo koren, dakle to će biti 9/9 plus 16/9 puta, a ovo 225 kroz 100, možemo da skratimo, pitanje da li je sad pametno da ga skraćemo, poslije ćemo možda morati da ga proširamo, ali ajde, skratit ćemo ga sa 25, dobit ćemo rezultat 9/4 minus, ovdje isto ovo 25 sa 100, možemo da skratimo sa 25, ostaće nam 1/4 i to množimo sa 5/3 kroz 1/3, pa minus, a ovde sve ovo izmnožimo, dakle množimo 2 puta 8, to je 16, kroz 10 puta 10, to je 100, i puta minus 5/10, a dole imamo 1/10, pa sve to na kvadrat, to je 1/10 puta 1/10, to je 1 kroz 100, to je dalje jednako. Sabiramo 9/9 plus 16/9, to je 25/9, dakle koren iz 25/9 puta 9/4 minus, množimo 1 sa 5, to je 5, 4 puta 3, to je 12, kroz 1/3 minus, množimo ovo 16 sa minus 5, to je minus 80, 100 puta 10, to je 1000, kroz 1, kroz 100. To je dalje jednako, ajde pisat ću produžetku da imamo više mesta, vadimo koren iz 25, to je 5, vadimo koren iz 9, to je 3 i to množimo sa 9/4, minus 5/12 kroz 1/3, a ovde možemo skratimo 80.000 sa po jednom nulom, odnosno skratimo sa 10 i dobit ćemo da je to minus 8 kroz 100, a dole imamo 1 kroz 100, to je sada dalje jednako, množimo ovo 9 puta 5, to je 45, kroz 3 puta 4, to je 12, minus 5/12 prepisujemo, kroz 1/3 minus
ovaj minus i ovaj minus zapravo mi možemo da prebacimo u plus i ovdje ovo množimo kao dvojni razlomak. Dakle, množimo prvo spoljašnji sa spoljašnjim, to je 8 puta 100 i pišemo gore, i množimo unutrašnji sa unutrašnjim, to je 100 puta 1 i pišemo dole. Sada oduzimamo 45 dvanestina minus 5 dvanestina, to je 40 dvanestina kroz 1 trećina plus, ovdje skratimo 100 i 100 sa 100, ovdje ostane 1, ovdje 1, dakle ostaće nam tu da je plus 8. Ovdje opet uzmemo i množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, dobit ćemo da je to 40 puta 3 kroz 12 puta 1 i plus 8, to je dalje jednako. Možemo da skratimo 12 i 3 sa 3, ovdje će ostati 1, dole 4, možemo skratimo ovdje 44 sa 4, ovdje će ostati 1, ovdje 10 i ostaje nam rezultat da je to 10 plus 8, odnosno 18. Sada radimo zadatak koji je bio na završnom ispitu 2021. godine i ovdje je potrebno da se izračuna vrednost ovog izraza. Opet ovo može da se uradi na više načina. Ja ću sve ovo da prebacujem u razlomke. 2,4 je kada ga prebacimo u razlomak 24 kroz 10 puta u zagradi 1/3 prepisujemo plus dvojku prepisujemo, možemo čak i da je napišemo u obliku razlomka kao 2 kroz 1. Podeljeno sa 0,3. 0,3 je zapravo u obliku razlomka 3 kroz 10 minus 0,6 je 6 kroz 10 puta koren iz ovu jedinicu napišemo u obliku razlomka kao 1 kroz 1 i dovodimo na zajednički, proširujemo sa 9. 1 puta 9 je 9, 1 puta 9 je 9, dakle to je 9 devetina plus 16 devetina i minus 4 petine. To je sada dalje jednako. Ovdje imamo ove 24 desetine, to možemo da skratimo sa 2 i to će nam biti 12 petina puta, ovdje imamo 1/3 plus 2 kroz 1, ovo podeljeno menjamo puta, a pišemo recipročnu vrednost ovog razlomka, znači obraćamo ovaj razlomak, to će biti 10 kroz 3 minus, ovdje imamo 6 desetine, taj razlomak možemo skratimo sa 2, to će biti minus 3 petine puta ovaj razlomak, sabiramo ova dva razlomka, 9 plus 16, to je 25, pa će to biti koren iz 25 devetine minus 4 petine. To je sada dalje jednako, 12 petine prepišemo puta 1/3 plus, sad ovo množimo 2 puta 10, to je 20, 1 puta 3, to je 3, minus 3 petine prepišemo ovo, korenujemo, vadimo koren iz 25, koren iz 25 je 5, vadimo koren iz 9 je 3, i minus 4 petine, to je dalje jednako, 12 petine prepišemo, a sad ovo sabiramo, nema potrebe da pišemo zagradu, imat ćemo 20 plus 1, to je 21, pa kroz 3, minus, ovdje množimo ova dva razlomka, ali pre nego što ih pomnožimo, gledamo da vidimo da li nešto može skrati, možemo skratimo 3, 3 sa 3, ovdje 1, ovdje 1, i skratimo 5 i 5 sa 5, ovdje 1, ovdje 1, znači bukvalno će nam ostati 1 puta 1 kroz 1 puta 1, a to je jedinica, i ovdje imamo minus 4 petine. To je sada dalje jednako, ovdje imamo 12 petina, a ovdje to množimo sa 21/3, možemo skratimo 21 i 3 sa 3, ovdje bude 1, ovdje 7, znači to će se množiti sa 7, pa minus 1 i minus 4 petine. To je sada dalje jednako, ovu sedmicu napišemo kao 7 kroz 1 i množimo, 12 puta 7 to je 84, kroz 5 puta 1 to je 5, minus 1 i minus 4 petine. Ja mogu ova dva da približim jedan pored drugog, a ovu minus jedinicu da prebacim nazad. Znači potrebno je prvo da oduzmem ove 84 petine minus 4 petine i onda od svega toga da oduzmemo minus 1. To je dalje jednako 84 minus 4, to je 80. Dakle, imat ćemo da je to 80 petina minus 1. To je dalje jednako 80 petina je razlomak koji može i gore doda se skrati sa 5. 80 kada skratimo sa 5, to je 16, 5 kad podelimo sa 5, to je 1, i ovdje minus 1, dakle to će biti jednako 16 minus 1, što je jednako 15, dakle vrednost ovog izraza je 15.
Sada radimo zadatak koji je bio na završnom ispitu 2014. godine, 17. zadatak, imamo da je a ovoliko, b toliko i c toliko, potrebno da izračunamo a puta b minus apsolutna vrednost od c. Znači ja ću ovde u produžetku, ajde mogu i tole, a jednako minus 1/4 plus 3/2 podeljeno sa 1/2, to da napišem pa da izračunamo, dakle to je dalje jednako, minus 1/4 prepišemo, plus, ovo možemo direktno da podelimo, 3 kad podelimo sa 1 to je 3 i 2 možemo podelimo sa 2 to je 2 i sad želimo da saberemo ova dva razlomka, ne možemo ih saprati dok ih ne dovedemo na zajednički, dakle drugi razlomak proširujemo sa 2 i to će biti minus 1/4 plus 3 puta 2 to je 6, 2 puta 2 to je 4 i to je dalje jednako 6/4 minus 1/4 to je 5/4 i sad to može da ostane tako, a možemo i da ga prebacimo u mešovit, prvi bi bilo 1,1/4 ili ako ga prebacujemo u decimalni zapis to bi bilo 1,25. Ajmo sad da nađemo čemu je jednako b. B je 4 podeljeno sa 2,5 plus 3,2 puta minus 3. To je dalje jednako, ovaj zadatak može da se uradi na više načina, možemo ovu četvorku napišemo kao 4/1, da podelimo sa 2,5, to je 25/10 u obliku razlomka, plus 3,2 napišemo kao 32/10, pa množimo sa minus 3/1. To je dalje jednako, 4/1 prepišemo, umesto deljenja, deljenje prebacujemo u množenje, pa će umesto znaka podeljenog biti znak puta i to množimo sa 10/25, plus ovde, dobro, ovde smo mogli direktno i da ih pomnožimo, znači kad množimo pozitivan i negativan broj, rezultat je negativan, 32 puta 3 to je 96/10 puta 1 to je 10, to je sada dalje jednako, ovo množimo 4 puta 10 to je 40/1 puta 25 to je 25 minus 96/10. Možemo ovaj prvi razlomak da skratimo sa 5 i dobit ćemo da je to 8/5, a drugi razlomak možemo skratimo sa 2 i dobit ćemo da je to 48/5. I sad oduzimamo ova dva razlomka, s obzirom da su različitog znaka, oduzimamo ih, prepisujemo znak ispred većeg broja, veći broj po apsolutnoj vrednosti je 48, ispred njega je minus, oduzimamo ih, 48 minus 40, to je 40, pa kroz 5, to može da se skrati sa 5 i dobit ćemo da je to minus 40 podeljeno sa 5 je 8, 5 podeljeno sa 5 to je 1, dakle to je minus 8/1, odnosno minus 8. Dobili smo da je B minus 8 i potrebno je da izračunamo koliko je C. C je 7 minus 7,8 puta 1,1/4. To je dalje jednako. Ova dva možemo da oduzmemo jedan od drugog, direktno ovako kao decimalne brojeve, pa ćemo onda da uzmemo i da ih prebacimo u razlomak. Dakle, 7 minus 7,8, rezultat će biti negativan, a kad oduzmemo 7,8 minus 7 dobije se 0,8 i to množimo sa 1,1/4. Prebacujemo sve u razlomak, 0,8 pišemo kao 8/10 puta 1 puta 4, to je 4 plus 1, 5, dakle to je 5/4, to je sada dalje jednako. Skratimo ovde desetku i peticu sa 5, ovde bude 1, ovde bude 2 i to je dalje jednako minus 8/2 puta 4, to je 8. Mogli smo još da skraćujemo, nego ajde da ne komplikujem. Dobijamo ovde minus 8/8, to može da se skrati sa 8 i dobijemo da je rezultat minus 1. Nama je potrebno da nađemo koliko je a puta b minus apsolutna vrednost od c. To je dalje jednako, a smo dobili da je 5/4. Ili 1,25, ajde napisat ću ga kao 1,25, to treba se pomnoži sa b, b smo dobili da je minus 8 i to treba se oduzme od apsolutne vrednosti od c, apsolutna vrednost od c je minus 1, to je dalje jednako. 1,25 kad se pomnoži sa 8, to je isto kao i da smo pomnožili 125 sa 8 pa posle da vodimo račun o decimalama, ovo kad se pomnoži dobije se 1000,
odnosno s obzirom da smo ovdje imali dve decimale posle zareza, ovdje nijednu, morat ćemo dve decimale da imamo u rešenju, dakle dobit će se da je to 10,00, odnosno samo 10. Pratimo znak rezultata, decimalan broj je bio pozitivan, ovaj ceo broj je bio negativan, pa kad množimo pozitivan i negativan broj dobije se negativan broj, minus apsolutna vrednost od minus 1 je 1 i dobijemo da je to minus 10 minus 1, odnosno rešenje ovog zadatka je minus 11. Sada radimo zadatak koji je bio na završnom ispitu 2015. Potrebno je da se izračuna vrednost izraza u apsolutnoj zagradi b minus 2a, ali za početak da izračunamo čemu je jednako a i čemu je jednako b. Dakle, a će biti jednako. Ovo možemo da uradimo na više načina. Jedan od možda najlakših za učenike je da sve ovo prebacimo u razlomke. Dakle, množimo ovu jedinicu sa četvorkom, to je 4 plus 1, to je 5, dakle minus 5 četvrtina, množimo sa 0,8, to je 8 desetina, minus 3,5, to je 35 desetina, podeljeno sa minus 7 petina, to je dalje jednako. Ovde možemo skratimo peticu i desetku sa 5, ovde ostaje 2, ovde 1, skraćemo četvorku i osmicu sa 4, ovde ostaje 1, ovde ostaje 2. Kad množimo negativan razlomak sa pozitivnim, minus puta plus daje minus i dobit ćemo da je rezultat 1 puta 2, ajde pisat ću postupno kroz 1 puta 2, minus. Zapravo imamo ovaj razlomak koji je negativan i delimo ga s ovim razlomkom koji je negativan, minus podeljeno sa minus to je plus i ove razlomke možemo direktno da delimo, dakle 35 direktno može da se deli sa 7 to je 5 i 10 može direktno se deli sa 5 to je 2 i to je sada dalje jednako, čak smo i ovde mogli da skratimo ovu dvojku i ovu dvojku, ovde ostane 1 ovde 1. I sve te jedinice kad se izmnože dobije se razlomak minus 1 kroz 1, odnosno to je samo minus 1 plus 5 polovine. To je dalje jednako, sad ovo može da se uradi na više načina. Ovu jedinicu smo mogli da napišemo kao 1 kroz 1, pa da je proširimo sa 2 i onda bi bilo to minus 2 polovine plus 5 polovine. Ili ta dva mogu da se obrnu, da prvo bude plus 5 polovine, pa onda da budu minus 2 polovine i to kad oduzmemo rezultat je 3 polovine. Neko to voli da zapiše u obliku mešovitog broja bi bilo kao 1,1 polovina ili u obliku decimalnog broja kao 1,5. Sve jedno, ajde vidit ćemo šta nam je pogodnije u daljem zadatku. Ajmo sada da vidimo čemu je jednako B. Dakle, B će biti jednako. Opet ideja je da sve prebacimo na primjer u razlomke. Možemo i u decimalne prve lajne kad budu razlomke. Dakle, 5,6 je 56 desetina, dakle to je minus 56 desetina plus 3 petine, ovdje imamo minus 1,6, to je minus 16 desetina, puta, prebacujemo ovu razlomak 3 puta 8, to je 24 plus 1, 25, to je minus 25 osmina, to je sada dalje jednako, uzmemo i želimo da saberemo gore ova dva razlomka, dovodimo ih na zajednički, tražimo zajednički za 10 i za 5, zajednički za 10 i za 5 je 10, pa ovaj drugi razlomak proširujemo sa 2, dakle to će biti jednako minus 56 desetine, prepisujemo, plus 3 puta 2 je 6, kroz 5 puta 2 to je 10, i onda ovde množimo minus i minus ovaj, to će nam dati plus, skraćujemo 8 i 16 sa 8, 8 kad podelimo sa 8 je 1, 16 kad podelimo sa 8 to je 2, i skraćimo 10 i 25 sa 5, 10 kad skratimo sa 5 to je 2, 25 kad skratimo sa 5 to je 5 i dobijemo da je to 2 kroz 2 puta 5 kroz 1 i to je sada dalje jednako, ova 2 oduzimamo i dobit ćemo da je to minus 50 kroz 10, a dole ovo 2 i ovo 2 skratimo sa 2, ovde 1, ovde 1, kad množimo 1 puta 5 to je 5 i kad množimo 1 puta 1 to je 1. I sad dobili smo dvojni razlomak, uzmemo ovo 50, množimo sa 1, 50 puta 1 pišemo gore i množimo ovo 10 puta 5, to pišemo dole, ovaj minus možemo stavimo gde god hoćemo, možemo i gore, možemo dole, možemo ispred razlomačke crte, ajde neka bude gore. I to je dalje jednako,
minus 50 kroz 50, skratimo sve sa 50 i dobije se da je to minus 1 kroz 1, odnosno minus 1. Potrebno je da nađemo vrednost izraza apsolutna vrednost od b minus 2a, to je dalje jednako, b nam je ovde minus 1, pa od njega oduzimamo minus 2 puta, a smo dobili da je 3 polovine. Dakle, to je dalje jednako minus 1, ovde dvojku napišemo kao 2 kroz 1 i pre nego što pomnožimo ova dva razumka možemo da iskratimo sa 2, ovde bude 1, ovde bude 1, 1 puta 3 to je 3, 1 puta 1 to je 1 i to je apsolutna vrednost od minus 1 minus 3, to je apsolutna vrednost od minus 4, a to je 4. Dakle, rezultat, odnosno pravilna vrednost ovog izraza je 4.